Da li smo dužni halaliti osobi koja nikad nije halala tražila, a mnogo smo nepravdi i zulma doživjeli takve osobi? Nije nam obaveza. Kako će nam biti obaveza? Nije nam obaveza kada nam traži halal. Znači, ako nam je neko načinio grešku, zulum, nepravdu i dođe traži halala, nije nam obaveza da mu halalimo. Da, lijepo je ko može da halali. Ali osoba koja ne traži halala i još mu mi kažemo, trčimo za njim da mu halalimo, to je podržavanje takvih osoba u njegovom zulmu i nepravdi. Tako da, znači, u osnovi, insan kada mu neko uskrati njegova prava, nije mu obaveza da halali kad mu traži halal, a pogotovo ako ne traži halal.